Državne apoteke su u velikim problemima već godinama. Mi smo uspevali da odolevamo nekako, ali zaista je to jako teško. Imamo dosta ograničavajućih okolnosti. Mnogi možda ljudi i ne znaju, ali mi se isključivo finansiramo sami koliko fakturišemo fondu, znači kao i privatnici, s tim što privatnici nisu obavezni da nabavljaju lekove po tenderu, mi jesmo u obavezi, što je za nas nekad hoće da bude otežavanje u smislu snabdevenosti. Ako taj dobavljač trenutno nema lek, mi moramo da ga čekamo. Privatnik ne mora, može brže da reaguje u tom smislu. Tako da, naravno, konkurencija je tu i prisutna, što je normalno. Tako da jeste malo, su uslovi otežani za poslovanje, to je činjenica. U kadrovskom smislu, da li ste dobro opremljeni, da li sve apoteke imaju dovoljan broj radnika? Za sada da. Naše apoteke imaju farmaceuti, imamo stručni kadar, što se toga tiče, tu zaista još uvijek nemamo problema.